Ljudi moji, posle 7 godina moram da se oprostim od svoje tastature jer je riknula. Jel možete da verujete da je radila 7 punih godina svakoga dana, svake noći? Dobio sam je besplatno na turniru, osvojio i posle 7 godina moram od nje i da se rastanem. Kako šta? Pogledajte posle reklame. Kratka reklama. Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus Termo šolja! Poručite u šopu, samo 650 dinara. Gde ste ljudi? Dakle, mnogi od vas se sećaju, mnogi ne sećaju se, nemaju pojma. Postojala je platforma za turnire, ja sam ih igrao i tamo sam pobeđivao i osvajao neke poene i dobio neke nagrade. I osvojio sam, između ostalog, i ovu sjajnu Razer Black Widow Ultimate tastaturu iz 2013. godine. Razerove tastature, pogotovo Black Widow, se karakterišu po ovim switchevima ili tipkama. Imaju zelene, narandžaste i sad su izašle, ja mislim, i žute. Zelene su redovne, narandžaste su silent, a žute su nešto plitke kao. Ne moraš da stisneš dugme do kraja, nego samo do pola nešto. Imaju kao bolji odziv da ne moraš toliko da klikćeš i to. I verovali ne, evo je cena ove tastature i dan danas je ostala na kutiji, znači sad ćete verovatno videti. Cena je 18.899 dinara. Sad ću otpakovati da vidite, ima i cijela priča kako je riknula, znači vrlo je interesantna u smislu da nije se samo pokvarila i prestala da radi, nego je zabagovala ceo kompjuter. Jer ovo nije obična tastatura, znači koja je samo tastatura. Ova tastatura ima i kao neki logički čip unutra koji služi za više namena od same tastature. Ajde, vidite kuticu, znači to je to, klasika Razer Black Widow Ultimate, cijela je samo zeleno, nije bila kroma, jer tada nisu ni postojali kroma uređaje u 2013. Sad ću da izvučem, da je vidite. Dakle, evo je, malo je prašnjava, ali je dobra, boga mi malo više je prašnjava. Šta je fora kod ove tastature? Ako pogledate ovdje sa strane, ima slot za USB, ima slot za slušalice, za mikrofon, što je po meni jako glupo urađeno u startu, jer su stavili to sa desne strane. I vi ako ubodete USB, ako vam se miš nalazi pored, kačit će vam USB miš slušalice i gajtan će vam ići i USB će kačiti. Tako da ja ovo u životu nisam koristio. A šta to još govori da je gajtan od ove tastature nevjerovatno debeo i na kraju njega ima 4 čak ulaza, znači ima ulaz klasičan USB, drugi USB od tastature, od mikrofona i od sluški i ovo je debelo kao sam đavo. Znači da ovo nije obična tastatura, ima kao neku, ajde kažem, matičnu ploču mini unutra, ali iskreno odlično mi je služila. I šta je još dobro kod ove tastature, ovo je Ultimate edicija, imala je 1, 2, 3, 4, 5 dodatnih tipki, što ne znači ako igrate neki MMO ili tako nešto, imate dodatne hotbindice na raspolaganju, jer možete vrlo lako da ih pristupite. Ja nažalost eto nikad to nisam nešto iskoristio, ali dobro. Kako je tastatura riknula, šta je se desilo? Znači radila je full normalno 7 godina, vrlo moguće da je riknula jer nisam čistio. Ali interesantno, ovo je samo malo prašina pala na nju jer sam je stavio negde sa strane, pa je sad više prašina pala ovi zadnji dana nego inače. Baš sam teo da je nosim negde u servis da je očiste, da povede tipke i to, jer upadne malo bureka, upadne svašta nešto u nju. Ali, znači jedno večer ja sam, sjećam se nešto sam igrao, LOL, u sred LOL partije sam bio, i odjednom izađe mi iz igre. U smislu kao alt tabuje se. I odjedno mi piše reconnecting, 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 reconnecting. I ja sam prvo konto da mi je pukao internet. Međutim, ja nisam mogu ništa da uradim, ni da alt tabujem, ni da escapeujem, ni ctrl alt command. Ništa se nije dešavalo. Međutim, ja kad kliknem, ono mi kao nešto malo mi odbaguje, pa opet zabaguje, pa odbaguje, pa zabaguje. Či kompjuter je kao krenuo frizuje pa stane, ide pa stane. Ja sam mislio kompjuter mi je zabao, nešto mi je zapucao i delovalo jako ozbiljno, mislio da mi je nešto riknulo na kompjuteru. Znači bio sam 100% uveren nešto mi je riknulo na kompjuteru. Ja restartujem kompjuter, kompjuter neće se upali. Upali mi onaj blue screen i kaže nešto nije u redu sa vašim sistemom, da li želite dijete na troubleshooting, ja kažem da. I on odi i on ga nešto troubleshootuje, radi ovo ono 20 minuta, upali naravno, partija se završi, ja izgubim ranked, upali i sad stoji mi Windows i ja ne mogu ništa. Znači, miš, pomeram, on kao ide, hoću kliknem nešto, ukucam, ma kakvi ništa. I sad ja gledam šta je ovo, ono, rekao, aj možda nešto Windows sjebo zapucao se, jer nije slučajno, ovi novi update su užas za Windows. I gledaj tamo, gledaj vamo, ovo, ono, njaka, ima kakvi, uđem opet u igru, neće ništa mi kuca, neće ništa mi radi.
Ja rekao, ajde, možda je riknula tastatura. Ja izbodem tastaturu, ubodem drugu tastaturu, ništa, isto. A ova druga znam 100% da radi jer imam jednu tastaturu koju sam ostavio za giveaway nova novcijata. Znači, nije uključena nikad u kompjuter. Tako daj, samo ću ju ubesti da vidim da li radi, ja ubodem. Ma kakvi ništa, ja restartujem kompjuter, ono opet zapucano, ne radite na nova. Ja rekao, je li moguće, šta je ovo? I ja čačka i njaka i gledaj na netu, gledaj sa telefona, Google. Ja sam 2 sata tu se njako, još je bilo kasno uveče, ja sam do 3 ujutro ostao, mislio da mi je riknuo kompjuter. Rekao, šta može riknuti toliko da se ono sistem podigne i upali, ali ne javlja nikakvu grešku, nikav zeleni ekran, plavi ekran, ovo ono, ništa, znači sve normalno. I ja treći put skroz ugasim kompjuter, iskopčam iza sve USB ove ulaze, vratim ih i onda upalim kompjuter i ono radi normalno. I onda sam skonto da je riknula tastatura i verovatno zbog te, ajde kažem, neke minimatične ploče ili te logičke ploče koja možda prima i slušalice i mikrofon i to, ona je verovatno zabagovala ceo sistem i na kraju sve se upucalo. Jednostavno nije mogao Windows ništa da detektuje od novo od inputa signala i ostalo, tako da kad sam sve povadio, kad sam resetao USB priključke, ugasio skroz kompjuter, upalio ga opet, onda je radilo. Tako da riknula je 7 godine trajala, iskoro, uz iskreno, jedna od najboljih tastatura koju sam ikad imao, mislim nisam imao nešto mnogo sad profesionalnih skupih tastatura, ali jedna od najboljih tastatura koje sam ikad i probao, znači imao sam prilike koristim i poznate skupe marke tastatura na turnirima, na eventima, u radnjama, slali su mi nešto na testiranje i to. Ova tastatura je bruka, znači Razer stvarno pravi ultra kvalitetne proizvode, jesu skupi, u posljednje vreme nisu sad nešto toliko mnogo kvalitetniji od drugih, pre su bili iskreno, tad 2013. nije bilo puno gaming brendova opreme, sad ih imaš, znači svako pravi nešto. Tada je izbor bio mnogo manji, stvari su bile mnogo skuplje, danas ista ovakva tastatura, evo ja sam je kupio na nekoj aktivici, sam uzeo čak i bolju, ajde, neću reći bolju, nije bolja, slična. U nekom smislu bolje, u nekom nije. Platio sam malte ne duplo jeftinije. Pokazat ću vam i nju, to je moj naslednik, sljedeća tastatura, tako da ja ne znam šta da radim sa ovom, pišite mi vi. Da li da probam da je popravim, da je nosim negdje, koliko će to da košta. Mislim, tastatura realno kad bi se popravila, ako može se popravi, i očistila, bila bi ko nova. Znači, nema ni jedan jedini problem, čak se ni tipke nisu izlizale, sve su ko nove. Znači, svako slovo, svaki natpis, sve je ko novo novcijato, čak ni ove dole se nisu izlizale. I dalje, i Shift, i CTR, Alt, V, A, S, D, tačno se ne vidi da ono baš korišteno zlo. Tako da ne znam šta mislite, koliko će koštati kvar, ko se razume u tom mehaniku, da li će puno da me košta i slično. Moram da se oprostim od ove tastature, jer 7 godina me služila, ne znam šta da radim s njom. Glupo mi je samo ovako da odem i da je bacim, ono tastaturu od 20.000. Da probam negdje da je odnesem, šta da radim s njom, ne znam. Da je očistim bar, pa da onda bacim neko da se nađe, da se obraduje. Ali evo sad ćete vidjeti šta sam novo kupio. Svetlo je malo slabije da bi se vidjela tastatura, ali bukvalno sam uzeo njenog naslednika. Razer Black Widow, ovaj put nisam uzeo Ultimate, ali sam uzeo Chroma ediciju. Ultimate bi imala dugma do ovde. Ova, kao što vidite, nema ove slotove za slušalice i za USB. Realno to nisam ni koristio, tako da mi ne treba. Ovu sam platio 10.000 i nešto dinara na akciji. Pogledajte kako lepo svetli, mislim sad ovdje nema svetla mnogo, ajde upalit ću opa će se kao vidjeti bolje, neće biti bolji kvalitet snimka i to, ali neće se vidjeti koliko lepo sija, ali mi se savršeno slaže u miš, više ovo miš mi sija i tastatura mi sija i realno iste su tipke, isto sam uzeo sa zelenim svičevima, zelenim kijevima, razmišljam da uzmem narančastu, međutim bila je neka akcija žestoka nešto, 6.000 je bila na popustu ili tako nešto, samo su zelene svičeve imali pa rekao ajde bolje da dam, uzmem zelene svičeve nego dam još 6.000. Tako da morao sam da je zamenim novijom verzijom, izgleda potpuno isto, malčica je kraća, znači jer je nije Ultimate edicija, jako dobra tastatura, tu tipke se naravno čuju vrlo glasno, prava mehanička, ali jako lepo sija, čak su radili softver vrhunski. Mnogo im je napredovo softver od onog zadnjeg, znači možete da podešavate sve kako god želite, od tastature, kako će da sija, da je bindujete do miša, možete napraviti neke lične profile, da konektujete neke druge uređaje sa sijalicama, sa igrama i slično. Imate i ovaj vizualizator, ali šta sam ja htio da vam pokažem, jeste kad kliknemo samo sekundu na tastaturu, pa na ove modele osvetljenja, znači efekte, znači imate Wave, Ambience Awareness, sad što ne mogu da snijem u istom trenutku kako menjam ovaj efekat i to, ali shvatate, znači ovo birate kako će vam svetli, da li će da svetli uopšte, kojom jačinom, kako da svetli, posle koliko da se gasi, brightness i ostale stvari, tako da bukvalno
je toliko otišlo to daleko sa cvetljenje uređaja, ovaj, slušalica, tastature, miševa i to, da mislim da možda uvežete, nije mislim, nego 100%, možete da uvežete celu sobu, pa recimo sijalicu, svetlo u sobi, tastaturu, miša, ako bude uskoro svetleći, mikrofon, slušalice, šta još ima, biće i stolica uskoro svetleća, možda i kod mene, ja se nadam, zvučnici, kod mene zvučnici svetle, ne znam da li mogu njih da povežu sa tastaturom, to bi još bilo super, ali tako da će mi uskoro sve svetleti, ima i onaj monitor od LG-a koji svetli iza, tako da i to ćemo možda da nabavimo, kada ovaj pređem u novu sobu i novi sto uzmem, mislim da mi sto ni ne treba, samo nova soba, tako da ima da svetli sve u RGB-u, i eto, to je to, tastatura riknula, nažalost, 7 godina joj dajem. Iskreno, mogu da je preporučim svima. Znači, iako je meni riknula, retko ćete danas naći uređaj koji ćete se pohvaliti da ste ga koristili svaki dan 7 godina. Znači, tastatura nije nešto što vam stoji negde u ćošku i nikad ne koristite, ili TV koji palite, ne znam, jednom u 3 dana pa gledate nešto malo, ili Mixel, Brand ili tako nešto. Tastatura je nešto što ja koristim svakoga dana, svakoga ubogog dana, ja kucam nešto, palim, radim, igram igrice, njakam, udaram, lupam, lemam, jenem nad njom, spavam nad njom, svašta još nešto radim, tako da iskreno, vrhunski jedan uređaj i apsolutno se ne kojem što sam je dobio na turniru, tad ja nisam imao para da je kupim, dobio sam danas, hvala Bogu imam, kupio sam, preporučujem, eto, odlična je, ako se razmišljate, ako navatate isto na akciji ko ja, za 10.000 darki, nema što da razmišljate. Tako da to je to, opraštam se od svoje tastature, ako neko stvarno zna to da popravlja i misli da ovo vredi za popraviti, prodati ili tako nešto, napišite mi u komentarima, lajkujte i subscribe se na kanal, vidimo se u nekom sledećem klipu, ćao!